Bog vam pomogao, dobri moji Srbi. Bog vam pomogao, mučeni moji Srbi. Vreme polako ide, bliži nam se zima. Situacija sve teža i teža. Kako ćemo ovu zimu pregurati, sam Bog zna. Neka nam je u pomoći. Neka nam je Bog u pomoći, jer koliko ja vidim, ne sprema se ništa dobro. Ovo kako sada stvari stoje, ovo mislim da je neki oni poslednji trzaj očajni kako i vide da gube, da nije to ono što su oni očekivali da će postići. Vidite i sami kakve se stvari događaju, znate, ta cenzura je više prevazišla svaku meru. Su oni došli do toga da će preko 2 miliona videoklipova sa YouTube-a da izbrišu. Znači su strahovito zabrinuti za to i znači da se njihova doktrina strahovito klima. Mislim, teško mi je zbog svega ovoga što se događa, ti ljudi zaista jesu bolesni. Znači, ti ljudi koji dospevaju u te bolnice specijalnog tipa jesu zaista kao nekad što su bili tuberani koji su završavali u tim sanatorijumima. I sad isto ljudi završavaju u nekakvim sanatorijumima i verujem da im nije uopšte lako. Znači, zaista su to mučenici jedni i morate imati u vidu da svako od nas sutra može da se nađe u takvoj situaciji. Ne želim nikome da delim savete, ni uradite ovo, ni uradite ono. Imate i još uvek možete doći do dovoljnog broja informacija u vezi sa tim šta raditi, kako raditi, šta je bolje, šta je lošije. Ono što je meni interesantno u ovom trenutku jeste da svi ti lekari koji su u početku bili u ono front line neki u ovoj borbi protiv te, ajde da kažemo, pandemije, da sve više njih sada izbegava da se pojavljuje i da uglavnom poturaju neke druge likove koji su neeksponirani medijski i puštaju njih u stvari da se blamiraju sa nekakvim pričama koje uopšte nemaju veze sa životom. Znate, to je više, nema više veze ne sa medicinom, nego više nema veze sa zdravom logikom. Znate, kad njih slušate, oni jadni nešto bi rekli, ali ne smeju, jer se to kosi sa njihovim, ne znam, principima, znanjem, moralnim načelima, kako god hoćete. S druge strane, oni su prisiljeni da rade to što rade. Jer jednostavno ne mogu da opstanu u tom krugu ako ne postanu deo te priče. Tako da, koliko god da negde prezirem svakog onog ko to uradi, ko se pojavi pred kamerama, pogotovo televizije sa nacionalnom frekvencijom i kaže da, mi smo ovako, mi smo onako, to treba, ovo treba, ono treba. Sva se priča u krajnjoj instanci završava na tome da vi morate da primite to što ne sme da se pominje, pa to sredstvo ne za imunizaciju, nego sredstvo za dehumanizaciju. Znači, sve će smisliti, sve će izmisliti i svašta će napraviti samo da vas ubede da vi to prihvatite. Znači, sad se priča o nekoj super, super preparatu nekom koji će biti, šta, valjda za nadljude, za Übermensch, kako je to Hitler govorio, jeli, za nadljude. Pa kao, pa ajte bar to, znate, pa ajte bar ono, ajte bar ušmrknite, ajte bar progutajte, popite na kašičicu, ali samo primite to u sebe. Znate koliko se očajnički upinju više da vam plasiraju to. To je neverovatno, ljudi moji, koliko blokade, koliko energije, koliko vremena, koliko algoritama potrošenih na to da vam zaustave svaku informaciju koja govori suprotno. Opet kažem, nikome neću reći ni primi, ni ne primi. Svako je dovoljno, smatram da je svako dovoljno razuman da na osnovu svega izrečenog do sada
može da donese ispravan zaključak. Znači, ne prisiljavam nikoga ni na šta. Da se razumemo. Nisam nikakav ni anti, ni pro. Znači, jednostavno, ja znam šta sam ja uradio, ja znam da ja to neću, ni pod kojim uslovima i ničim mi neće ubediti da nisam u pravu. Znači, definitivno, u pravu sam, jer ja znam da sam u pravu, a vi ljudi procenite sve, odmerite dobro, za i protiv, pogledajte okolo šta se dešava, čujte malo i neku drugu stranu, nemojte samo slušati ni anti, nego slušajte malo i ove pro, čisto da vidite koliko te neke priče meni smešno deluju. Znate, ono što se da primetiti u zadnje vreme, ja imam, eto, u kući imam majku koja je obolela demencije, da li Alzheimer, nije Alzheimer, o tome se ne može pričati, jer jedino se pouzdano može utvrditi da li je Alzheimer tek posle smrti. Znači, za života ne može niko da vam kaže to je Alzheimer ili to nije Alzheimer. Znači, govorimo o demenciji. Ja sam sticajem nekih okolnosti, malo imam eto i tu jednu drugaricu koja radi kao psihijatar u Lazi Lazarević bolnica. Uz njenu pomoć i uz neka moja istraživanja došao do nekog do neke terapije koju dajem svoje majci, koja je dosta složena, podrazumeva dosta tih nešto malo lekova, ali mnogo više suplemenata. Te suplemente naravno uglavnom ne mogu naći ovde kod nas u zemlji, nego ih nabavljam iz Amerike preko te velike jedne firme koja se zove iHerb, koja posluje na internetu i to jako efikasno funkcioniše. Znači, ja njima platim u roku od 3-4-5 dana, meni je to na kućnoj adresi. Jedan od ključnih preparata, taj dimetil aminoetanol ili skraćeno DMAE, jeste u stvari jedan od ključnih lekova, odnosno ključnih preparata, ne mogu da kažem lekova, jer to nije, jeste bilo, nekad se proizvodilo kao lek za decu sa, kako oni zovu to, ADHD, valjda tako nešto, poremećajem koncentracije ili kako beše, pa su prekinuli da ga proizvode i onda se neko dosetio da bi mogao ponovo to da aktivira u formi nekog suplementa i da to radi posao. Znači, da vam samo ukratko ispričam, da vas ne smaram sa tim detaljima, farmacija pravi lekove koji su dosta efikasni, ali acetilholin, koji je glavni, ključni neurotransmiter koji nedostaje ljudima obolelim od demencije ili Parkinsonove bolesti, Alzheimerove bolesti, Lugerigovog i tako dalje, ne znam, svih tih neurodegenerativnih promjena. Znači, taj acetilholin je ključ svega i on je taj koji u stvari omogućava njima da koliko toliko normalno funkcionišu. E sad, farmacija pravi lekove koje sprečava razgradnju acetilholina, ali ne prave ni jedan jedini lek koji stimuliše ljudski organizam da ponovo počne da proizvodi acetilholin. Jer ako vi nečega već nemate u organizmu, pa čemu onda lekovi koji sprečavaju razgradnju toga? Ja sam došao do neke formule gde uz nekoliko tih preparata, suplemenata, pomažem organizmu da proizvede acetilholin, a s druge strane pribegavam i toj farmaceutskoj varijanti da bi taj acetilholin koji sam teškom mukom uspeo da nateram da se proizvodi, sačuvao. Znači, to je kompletna stvar. E sad, ja sam hteo pre neki dan da naručim novu količinu nekog tog dimetilaminoetanola i iznenadio sam se kad sam video da ga više nema. Znači, ne može, bilo je 50 proizvođača koji su proizvodili razne varijante. Da vam ne pričam sad da postoji DMAE bitrat i čist DMAE, koje su samo dve firme pravile, znači Now Foods i Twin Lab su pravili čist DMAE, a bitrat je u stvari nešto iz čega se dobija DMAE i u 100 mg bitrata imate 37 mg čistog dimetilaminoetanola. E sad,
nemate da kupite više ništa. Znači, ni bitrat, ni čist, ni ovakav, ni onakav. Znači, samo tu i tamo negde gde sam našao neke zaostatke, tu ću nešto napraviti, neku malu zalihu, pa koliko traje da traje. Vidim da je neko postavio pitanje već tamo na toj nekoj diskusiji na tom sajtu gde se snabdevam. Da li je to dimetilamino etanol zabranjen? Nisam vidio još ni jedan odgovor, ali meni se sve čini da je prestala proizvodnja za navek. Onda sam krenuo da listam neke druge suplemente, naročito ove koje su sad interesantne u prevenciji ove bolesti koja hara svetom, da je ne pominjem, i shvatio da u stvari mnogo preparata nedostaje na iHerbu. Znači, to nije više da je jedan preparat, nego to su sada na stotine i stotine preparata, jer oni okupljaju, pa ne znam, više sigurno od 50, možda i stotinak proizvođača tih suplemenata, ne samo iz Amerike, nego i iz nekih drugih zemalja, i oni to sve stavljaju pod neku svoju šapu i oni to distribuiraju po nekim jako povoljnim cenama po celom svetu. Mislim, to je njihov sistem poslovanja, to je kapitalistički sistem, jeli, ko brže, bolje, jače, što bi rekao neko ovde, poznat vama i meni, ko pre devojci, njegova devojka. Znači, oni su to uzeli sve pod svoje da rade, ne kažem da se ne može naći na drugim načinima, ali najpovoljnija varijanta je kupovati bilo čiji preparat kod njih. Sad, kad sam video da mnogo preparata nedostaje, ozbiljno sam se zabrinuo. Znači, da je ta farmacija koja sada upravo počinje da trpi neke udarce u smislu da ono što su oni planirali da sprovedu u nekoj svojoj agendi tokom ove godine, možda narednih par godina, pada u vodu. Jer svi oni koji su do sada primili to sredstvo za imunizaciju, ja bih ga pre nazvao sredstvo za dehumanizaciju, svi oni koji su već primili, to je to. Dalje više nema. Dalje, onaj ko nije primio, ja mislim da neće ni primiti. Znate, možete da imate u jednom danu u Srbiji i 10.000 obolelih, ali ja mislim da onog ko do ovog trenutka nije pokazao strah u tom smislu, da taj neće imati straha ni sutra, ni preksutra, ni na 10.000, ni na 20, ni na 50.000 obolelih dnevno. Prema tome, ja opet tvrdim da smo na dobrom putu da zaustavimo ovo ludilo, ali moramo ljudi da počnemo malo da vučemo ljude za rukav, znate, nije više dovoljno samo pričati, znate, sad morate malo, idete ulicom pa povučete čoveka za ruku, ej, čekaj, stani da ti nešto kažem, ej, imam nešto važno da ti kažem, neku bitnu stvar, znate, mislim, ja dve mlađe devojke, koliko sam vidio, žene, ne znam šta, slučajno sam pročitao na Facebooku neke njihova pisanija od juče, prekjuče, prethodnih dana, Milica i Jelena, Milice i Jelene, pozdravljam vas ovom prilikom, koje su shvatile suštinu. To je ono što je bitno, shvatate, da ta bolest nije neki bezvezni virus koji je kao mutirao ili šta ja znam. Da je to mnogo kompleksna stvar, shvatate. Ja čak mislim da u ovom trenutku virus više i ne postoji u ovoj priči. Da su to sad čisti toksini koji se na razne načine plasiraju nama kroz hranu, vodu, vazduh i na mnoge druge načine. Tako da, sve što bih vam rekao u ovom trenutku jeste, nemojte da stanete. Nemojte, sada treba da gazimo, sada treba da udaramo. Sad smo tu, blizu pobede. Shvatate? Pogledajte, gde je Srbija danas u tom podaničkom i poslušničkom narativu koji nam se servira, Srbija je u katastrofi. Pročitao sam juče, jedan moj prijatelj je objavio da je Srbija četvrta na svetu u ovom trenutku po broju obolelih. Ispred nas su samo neka Antigua, Barbuda, Trinidad, Tobago, tri neke
ostrovske zemljice, neke mini, minijaturne državice koje uopšte nisu vredne pomena, shvatate, u ovim globalnim razmerama. Pa Srbija je znači prva u svetu po broju obolelih. Poturio nam priču, kaže, u Rusiji već nekoliko dana više od 800 mrtvih dnevno. Ali niko ne kaže da Rusija ima 148 miliona stanovnika, za razliku od Srbije koja ima 7 i ima 45, 6, 7 mrtvih dnevno. Znači, pogledajte gde je. Gde je, kako cifre stoje. Znači, kad vam kažu neka tamo zemlja ima toliko. Pogledajte, evo sad, juče, znate, maltene sa ushićenjem spikerka u dnevniku kaže Rumunija ima preko 10.000 obolelih danas. Rumunija ima 20 miliona stanovnika, tri put više nego mi. Pa normalno je da će imati više. Znači, ta igra sa ciframa koja treba u stvari da nas dovede u neku zabludu, da mi pomislimo da smo pred kataklizmom koja će se dogoditi ukoliko mi ne shvatimo strahotu ove situacije i ne primemo to njihovo sredstvo za dehumanizaciju. Znači, nemojte rizikovati, jednostavno kažem, informišite se još uvek, dok još možete, dok još imate odakle, poskidajte sa interneta sve što možete da skinete. Postoje programi gde možete YouTube klipove da skidate na svoj računar. Znači, imate onaj YouTube downloader, imate J downloader, baš sa slovom J, ne Y, nego J downloader. Znači, imate programe pomoću kojih možete klipove te da poskidate na svoj računar i da ih razmenjujete u drugim nekim sistemima, tipa, ne znam, Telegram ili Viber ili ne znam da li postoje ograničenja neka tamo, ali u suštini na Telegramu znam da može. Znači, pravite grupe na Telegramu, tamo je još uvek poprilično bezbedno, niko ništa ne gasi, niko ništa ne cenzuriše. Znači, učinite nešto, učinite pomak, učinite jedan korak napred i prekinite da živite u laži. Nemojte dozvoliti da vas uvlače u svoju laž. Nemojte to nipošto dozvoliti. Recite sebi, neću učestvovati u tome, jer time nanosim štetu ne samo sebi, nego i svojoj okolini, svojim bližnjima, svom narodu, celom čovečanstvu. Ne učestvujte u njihovim lažima. Ne budite saučesnik. Razumete? Znači, da ne kažem ono, ako je Bog s vama, čega se plašite? Ako nije, čemu se nadate? Znači, verujte, sve to radi samo u onog trenutka, znači, ta njihova strašna bolest radi samo onda ako vi poverujete u sve to. Onda vi dovodite sebe u životnu opasnost. Onog trenutka kada vi prekinete taj lanac, taj čarobni lanac kojim vas oni opasuju sve vreme, onog trenutka kad vi to isečete i kažete ne, ja to više neću, tog trenutka ste vi bezbedni. Niste bezbedni apsolutno, ali ste svakako bezbedniji nego u momentu kada pod pritiskom straha koji vam oni generišu, dolazi do pojačanog lučenja kortizola, znači tog hormona straha koji se javlja u nama, i taj kortizol dovodi do pada imunog sistema. Vi ste na izvolte onda, na čemu god, shvatate. Suština je da su ključni igrači u ovoj priči ne virus, tamo neki, ne nikakvi virusi, nego jednostavno imate patogene koji su uglavnom stvoreni, napravljeni, konstruisani od parazita. I zato antiparazitni lek najbolje radi. Znači, shvatite, onog trenutka kad vi njihove priče bacite u vodu, ostavite iza sebe, tog trenutka ste pobedili. Ako svi pobedimo sebe, pre svega sebe i svoje zablude, ovoga će nestati preko noći. Jer pogledajte samo kako je nestalo u Danskoj, u Švedskoj, u Holandiji, u Portugaliji i u još nekim drugim zemljama.
kako je u Americi se umiralo u Njujorku po ulicama i šta ja znam, po bolnicama i tako dalje, a u Teksasu se normalno živelo i tako dalje. Znači, samo shvatite da pritisak koji se na vas vrši čini u stvari to da vi postajete u jednom trenutku bolesni. Znači, ne podležite pritiscima. Budite hrabri. Ali opet, s druge strane, nemojte se izlagati riziku. Ako vidite da je nebo prošarano belim tragovima u jednom danu, nemojte naredna 2-3 dana baš da provodite po ceo dan napolju. Odložite to za neka druga bolja vremena. Jer najverovatnije je da je putem tih chemtrailsa dobijamo i možda i najviše toga što nas napada. Jer se i od pre ovoga zna da su chemtrailsi rađeni i projektovani, da mogu da nose viruse, da mogu da nose razne patogene. Shvatate? Znači, pogotovo ta koja se u zadnje vreme najviše pominje, mikoplazma pneumonije, koja je u stvari nešto što je ni bakterija ni virus, nešto između, koja je verovatno opet konstruisana specijalno za ovu priliku, sve to će dovesti vas na ivicu onih strašnih bolnica o kojima sve više loših stvari čitam na raznim društvenim mrežama. Imate priče strašne na Twitteru, imate na Facebooku, shvatate, imao sam prilike da pogledam i neke otpusne liste iz Batajnice. Ono je strašno, ljudi moji, šta se tamo radi. Oni su potpuno izolovani tamo i vi ne možete ni prići tamo da vidite šta se unutra događa. Oni su potpuno drugi svet. Kad neko tamo ode, to je gore nego da je u zatvoru. Da shvatate, vi zatvorenika možete, bar jedan član porodice može da ga obilazi. I u pritvoru čak, i posle na odsluženju kazne. Tamo nikada niko nije ušao. Tamo nikada niko nije dobio informaciju, osim tipske informacije koja je sledeća. Pacijent je stabilno, dobro jede i dobro sarađuje. I kraj priče. Mogu doktora? Ne, ne možete doktora. Ali mogu? Ne možete. Ali ne možete. Znači, ne možete ništa. Znači, ništa ne možete. Samo se postarajte da ne stignete do tamo. Samo se postarajte da ne padnete u ruke tim dželatima. Ovo što sam vam sada rekao, uzmite vrlo ozbiljno. Ja kažem, nalazimo se u prelomnom trenutku kada oni počinju da shvataju da gube i kad su oni ranjena zver. Ranjena zver je najopasnija. Znači, čuvajte se ranjene zveri, može da vas dokači svašta nešto. Ne garantujem vam ništa od ovoga što sam vam rekao, ali s druge strane, garantujem vam samo da ćete smanjiti mogućnost da vam se bilo šta desi ako prestanete da živite u laži i strahu. Znači, to su dva faktora koja vas izlažu ogromnom riziku. Osvestite se, probudite se, i molim vas, ali molim vas, učinite nešto, makar malo. Ovo neće prestati, znači nećemo izgraditi tu kulu pobedničku do onog trenutka dok svako od nas ne shvati da u tu kulu svako od nas mora po jedan kamen da uzida. Najmanje po jedan. Tog trenutka kad to shvatimo i kad krenemo ozbiljno u obračun sa svim tim, mi smo pobednici. Onda više nijedan njihov lekar neće imati pravo glasa, onda više ništa neće moći da urade, osim da priznaju svoj poraz. Porazimo ih, ljudi. Znam da vam je teško. Znam da se teško živi. Znam da vas ucenjuju na razne načine. Ne dozvolite to. Ja vam garantujem da niko od nas neće biti gladan, šta god uradio. Hvala vam još jednom i čujemo se iduće nedelje.